Evo ovako to izgleda na tehničkoj stanici u Novoj Gradiški. Mislim da je ovo najjači biznis u Hrvatskoj, još jači od javnog bilježnika. Pa ćemo sad brajati auto koliko moramo čekati tu na redu i da vidimo koliko ima traktora iz svega. Evo je moj auto i moj lijepi krovni nosač. Evo komšija tu u traktoru. Evo čovjek tu. Pa da vidite kako to izgleda. Evo radovi tu. I ne znam šta ćemo raditi. 5-6 sati ćemo tu čekati ovak. Ali da, možda ću raditi neke intervjua s ljudima da čujemo šta je njima, kako oni to smatraju i sve. Malo me ove šljakari gledaju čudno. Kaj je ovaj zagrebački, američki, križevački tiktoker tu, šta on radi. I da, nismo mogli ići preko granice. I dobro vodite onda evidenciju kad vam isteče to, da ne morate ovo doživjeti. Ipak sam vesel, našli smo dobar hotel. Supruga je valjda živcirana jako, ali nije se izrazila ljutnje. Mislim da će ona prihvatiti to kak je i da idemo dalje. I da, mi možda nije suđeno da idemo u Bosnu, pa ćemo tu onda samo ostati i tak će biti to. Mi ćemo ostati u Slavoniji, što je još ljepše na neki način. Ajde ljudi, pa se čujemo.